Pravo ime Svetoga Save je Rastislav Rastko, što znači snažan, čvrst i dugovečan kao hrast. Mama mu se zvala Ana, a tata Stefan Nemanja, mudar i snažan vladar Srbije. Mali Rastko se na dvoru igrao sa drugom decom. Pravio je luk i strelu, mačevao se, ali najviše je voleo da čita knjige i sluša priče o Božjim ljudima. Imao je svoju veliku tajnu. Nije želeo da postane ni vladar, ni princ, ni kralj. Maštao je o Svetoj gori. Hteo je da se posveti Bogu, da živi u miru i samoći. Zato je skovao plan. Pobegao je na Svetu goru i od Rastislava Rastka postao je monah Sava. Molio se Bogu, čitao je knjige, lovio ribu, sekao drva, radio na njivi i pomagao svima. Bio je prvi srpski učitelj. Učio je ljude da čitaju i pišu. Otvarao je škole i bolnice. Na dan njegove smrti, 27. januara, je naš veliki praznik i slavi se Savin dan. Toga dana gori slavska sveća, domaćin seče kolač, i poslužuje goste žitom.